Još jedan doktor u studiju govoreći na temu nestabilnost zgloba kolena, a to je doktor Milan Ivanović, on je načelnik kliničkog odeljenja ortopedije i traumatologije kliničkog bolničkog centra Zvezdara, kome možete postaviti pitanja od ovog trenutka. Dobro jutro, doktore, dobrodošli. Recite nam, zašto dolazi do ovog disbalansa zbog do ovih problema sa kolenom? Zglob kolena je jako zahtevan i složen zglob. Znači, imamo zglob između natkolenice i podkolenice. To je nešto dominantno o čemu uvek vodimo račune. Njegove povrede se lako vide. Za razliku od toga, patela, čašice, najveća sezamoidna kost u našem organizmu, ima dva čvrsta pripoja. Znači, ligament kvadriceps i ligament patele i jako nestabilnu površinu sa femurom. Štiti nas od padova i ono što je jako bitno, pojačava ekstenziju. Pri povredama i oštećenjima čašnici tog ekstenzivnog aparata vi nemate okruženje kolena. Uvek vali 20 stepeni, što je jako velika invalidnost i u značajnom meri otežava normalan život. Drugo, uvek imate gubitak snage ekstenzije, što je takođe jako teško tolerisati tokom normalnog života. Zašto dolaze do ovih problema? Mogu biti urođene, češće su traumatske, nežna trauma. Kad kažem nežna trauma, trauma koja često se previdi, ne zahteva hitan odlazak od lekara, pad na koleno i udarac u prednji unutrašnji deo kolena dovodi do kidanja mekotkivnih stabilizatora. Tih kolateralnih... Ja, to boli, ali da li organizam šalje neki signal? Bude umereno, bolno, simptomi su uopšteni. Znači, imate u početku bol, otok kolena, to se povuče za nekih desetak dana, kasnije čujete pucketanje u kolenu koje se vremenom pojačava, bol pri dužem sedenju. Šta, boli vas koleno kada sedite? Tako je, pri dužem sedenju, pogotovo u savijenoj poziciji. Zašto? Prvo imate nestabilnost čašnice, nema normalan put i nema normalan položaj. Na popričnom preseku ona je trouglasta. Ima jedan poprilično ozbiljan rič, jednu oštru ivicu koja naleže na zglobnu površinu nadkolenice. Tako ako se pomeri pravac kretanja riđa patele, dovodi do oštećenja hrskavica. Hrskavica se nađe u edemu. Ako se to zanemari i previdi, može da dovede do ozbiljnih degenerativnih promjena koje već zahtevaju intenzivnije hirurško lečenje. I šta onda? Čašica, zglobu kolena? Da, možda bude nestabilno. Čašica šeta. Vama je zglob stabilan. Vi sedite i primećite da čašica ide više levo-desno. Kod većih oštećenja može doći do kompletnog pomeranja, da čašica izleti u sred, ne bukvalno da izleti, pravi dva klika. Krenete da savijate koleno, čujete jedan klik, sledeći klik je preskok, kad se ona vrati, najnormalnije nastavite hod. Ar bole ti klikovi? U početku da. Ako se to zanemari, obezbole se. Zato što svaki novi preskok dodatno oštećuje tu koštanu hrskavičovu barijeru preko koje čašica prelazi. E, to je suština problema. Onda ljudi vidi reklame pa kažu, pa postoje mnoga ova sredstva, razna sredstva, pa malo ću to nešto da mažem, malo nešto da pijem, pa ta hrskavica... Problem nastaje, hrskavica i dalje strada. Bez mehaničke regulacije puta čašice ništa vam ne pomaže. Znači, sve ostalo su sredstva koja mogu da vam olakše u najboljoj meri. Šta znači to mehaničko? Je li to gips? Šta je to? Ne. To znači korekcija, hiruška korekcija. Znači, na osnovu rengenskih snimaka, na osnovu skenera, tačno se određuju uglovi i pozicija čašice. Na osnovu toga se procenjuje da li je to mekotkivno ili koštano uzrokovano. Na osnovu toga se, znači, može i fizikalnom terapijom. Suština u fizikalnoj terapiji je jačanje mišića nadkolenice. I tu postoji jedan disbalans. Nadkolenica ima za čašicu jako bitan četvoroglavi mišić koji opruža nogu. Njegova lateralna glava, to i sami vidimo kod ljudi koji se intenzivnije bave buildingom ili teretanama, ta definicija lateralnog vastusa, ona je dominantna i ona povlači čašicu u polje. I tu bih još pomenuo razliku između muškaraca i žena. Kod žene je kalica šira, to je posljedica funkcija rađanja. Pripoj jednog od ovih mišića nadkolenice je na karlici, tako da je kod žena postavljen više u polje i to je genetska predispozicija da se ovaj problem češće javlja kod žena. A zato češće kod žena? Dobro, a sigurno vas pitaju ljudi, pa li može nešto drugo, osim operacije, ali možete gips, jer može to mirovanje? Fizikalna terapija. Prvo, fizikalna terapija je očiti mišiće i to je suština otprilike. Ja mislim, 70% ljudi može tako da reši svoj problem. Održavanje sna. Dobro, to je visok procenat. Jako dobro. To je dobro, da. Jako dobro, ali ako se na vreme otkrije, na vreme krene sa terapijom. A ako to nije slučaj? Da se pristupu hiruškom najčinju. Kakva je to operacija?
postoje meke tkivne, ono što je bitno biološke operacije. Znači, cilj svega je izbeći veštačko koleno ili ga odložiti. Nikako kod mladih ljudi ići sa tim. Ovi problemi su često u adolescenciji u srednjoj životnoj dobi. Biološka operacija je da se pomeranjem, korekcijom puta čašice, znači ili dotezanjem ili rekonstrukcijom pokidanih retinakuluma, a u najgorem slučaju i pomeranjem koštanih pripoja da se čašice stabilizuje i dovede u pravi položaj, da bi imala adekvatan put. I drugo što je jako bitno, nekada se vrši odizanje tih pripoja da bi se rasteretio pritisak koju čašica kontinuirano vrši na natkolenicu. Sa ciljem da se obezbedi neki vremenski period do operacije posle, do ugradnje veštačkog cijela. Može se izbegne ugradnja. Ako se na vreme uradi ova hirurgija, može se izbegne ugradnja veštačkog kolena. Da li je ugradnja veštačkog kolena nekako poslednji, krajnji stadijum, a opet vrlo bezbedno i vrlo brzo rešenje da se reši celo? Brzo i bezbedno, ali i nepovratno. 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 Vi skidate delove kosti, skidate zglobne površine i ubacujete veštačke elemente. U slučaju razlabavljenja, pojave infekcije, sledeći stadijum su revizione proteze. To je još više stranog materijala i još veća disekcija bioloških tkiva. Znači, to je rizik kod ove operacije? Uvek postoji rizik, ali daje jako lepe rezultate. Ali ljudi koji su ugradili čak i oba veštačka kolena... Najnormalnije žive. Čak su i veoma zadovoljni, ne mogu da veruju da više je to psihološko određena teskoba i ljudi misle da je to mnogo veći problem nego što u stvari u praksi jeste. Aktivacija kreće dan nakon operacije. Danas operaciju, sutra stavite na svoje noge i počinjete da hodate. To je jako bitno. Samo kažu pacijenti kada mu vi kažete ustani sada i hodaj, oni kažu što? Kako ko? Prvo je strah. Strah, očekuju bol, zatim su nesigurni. Međutim, četvrtog, petog dana već oni sami se aktiviraju. Ne čekaju terapeute, ne čekaju bilo čiju pomoć potpuno sami. Je li ima pacijenta kojima vi kažete zaboravite da ste operisan, živite potpuno normalno? To oni sami kažu. Najlepše je kad dođu na kontrolu i kažu kao da nisam operisan, kao da nisam imao problem. Međutim, da li je skoro uvek problem kada mora da se radi takozvana revizijona operacija? Ona je i komplikovanija i posle je samo oporavak posle operacije dosta komplikovanija. Zahtevnija, komplikovanija u zavisnosti od oboljenja koje dovodi i koje uzrokuje reviziju, rezultati su manji. Znači, ono što je bitno da svako mora da zna da nakon revizije ne može da očekuje rezultat kao što ima nakon primarnu gradnju. Kad imate reviziju, imate veće oštećenje i mišića i tetiva, svih tih mekih stabilizatora kolena. Tako da ne može... Jedno pitanje za vas e-mailom. Imam dosta, ima slične simptome kao što vaš gost doktor kaže. Moj doktor kaže da je hrskavica propala. Šta da radim? Imam 25 godina operacija ili šta drugo? Iako je rano reći da je hrskavica propala, hrskavica može da bude samo nagnječenje ili da bude na neki način iritirana. Osnovno je uraditi klinički pregled i nakon toga po potrebi dijagnostičke procedure. Dobro, ali radi se o mladom čoveku od 25. Zato ti kažem, znači klinički pregled, jako je teško reći da je propala hrskavica. To može da bude samo ta faza razmekšavanja, takozvana hondromalacija, ali nikako ne možemo govoriti o degeneraciji gonartrozi kolena ili suviše mlade. Jedno pitanje telefonom. Dobro jutro, izvolite, sluša vas. Doktor, odgovorit će na vaše pitanje. Dobro, vi ste se predomislili. Na koje to prve simptome da obratimo pažnju? Šta je siguran znak da se dođe do vas? Bol. Otok koji kreće iz čistog mira može tako spontano da se povuče, potom se vrati. Put sketanja, pogotovo kad se čuju preskoci pri ustajanju i sedanju. Nelagodnost pri hodu na nizbrdicama i na neravnim terenima. To su isto simptomi. Pazite ovo pitanje sada. Imam problem sa kolenima, blage bolove, išao sam na magnetnu terapiju, radim vežbe, ali ništa. Doktori kažu da je moguće da se još razvijem, a imam 22 godine. To je već kraj razvoja. Ne znam, se radi o muškom ili ženskom gledaocu. Kod žena, kod devojčice, ranije završava razvoj. Kod muškaraca to traje do 22. 23. To je definitivno kraj sazrevanja koštanog tkiva. Ali ipak pregled. Tako je, osnovno je pregled. Znači, bez pregleda sve ovo ostalo nema smisla. Pregled je inicijator. Na pregledu određenim kliničkim testovima se usmerava koje su dijagnostičke procedure neophodne. Hvala puno, doktor, što ste bili i gost našeg programa. Doktor Milan Ivanović.
А сейчас